je ona. A ovo? Ovo je bobica bija. Radiš bobico. Kažeš. Gaziš mi po salatici. Pa ne stane ti više u pljuni. Sada. Ne se slažiti. Dobre. Sada s druge strane. Bobica, ti si opasan. To da pokaže ovome, ko je tu gazda. Samo trapica. Zajebavati čovjeka. Zalijem. Pravčica. Vidiš? Crv i bolje crv, da. Na ja. Na. Na. Bija se šibe, di je bija. Nije bija, da je bija, još ima na kljunu. I ti je gospođa, još ime. Tamo je tišo negdje. Daj, došao je od tamo. Ups, već je tu. A to, to radi da mi se šta oba dva tu.